Ako se ne veram da se vlasti uopšte nisu šalili, je li tako? Nisu se šalila, nisam šalio ni ja i nisam te lagao, veza se prekinula zato što sam ja pao jer ovde led nije očišćen i uganuo nogu, a Bojane, za party time mi noga nije mala. Nije mnogo, eto ne znam, više sad znači glava me zabola od udarca. Nebitno, što se ti kažem, jurim ovde, moramo da skratimo, znači užasno me boli. Jurim ovde, šta ljudi rade po gradu, trenutno sam provalio da su svi živi primili plate i da kupuju poklone za dan zaljubljenih, jel, koji je utorak, i potpuno mi je hit što su u Kinezi otvorili svoje open tezge, razumeš, znači nisu samo u bloku 70, nego ih ima svugde po gradu, prodaju naravno nestandardni poklon, ljudi, ja vas molim, prestanite to da kupujete, mnogo je glupa fora, ono crveno plišano srce na kome piše I love you, pritom ih pitaš, razumeš, koliko, 10 dinara, dobro, može 150, 10 dinara, razumeš, i tako dera se na tebi, mislim, malo se plaćaš, razumeš, nije ni bitno, ali, eto, toliko, znači, izbegavajte, da, ako ih moguće autoput, magistralne puteve, s obzirom da je veliki haos, ljudi su izgleda odlučili da iskoriste, ajde kažemo, priliku, ove plate što su dobili, odu na produženi vikend. Bože, ovo nije tvoj dan, majke mi. Enes mi je mental danas i dobrodošao u sopstvenu retrospektivu. Eto tako, Bojane, dakle, 200 dinara, 150 dinara, kupite plišano srce i stvarno ispadite mnogo glupi u društvu. A šta ostalo još radi ljudi po Beogradu i celoj Srbiji, to ću ti javiti malo kasnije ako uspem da dođem k sebi. Eto, ćao. Ali ja jedno čekam da ti, ja verujem da ćeš ti otići i kupiti to srce, majke mi, ja znam, ali ja to znam. Dobro, čujemo se, ćao. Ajde, ćao. DDI Radio. Sing it back od nas.